Majstore, dobar dan. Dobar dan. Nisi me pozvao ni jednom za 188 dana. Živi svoj život. Imaš posao, imaš stan. Koji ću ti ja? Čujem, bio si kod Side, a? Samo jednom. Ne mogu da odem kod nje, a da ne dođem kod tebe. Mogu si, što nisi mogu. Meni se onako vratila Danica, sad živimo opet zajedno. Znaš kako je lepo. Vratila si? Znam, niko mi ne veruje. Meni je sve jedno. Kako ti izgledam? Kako izgledaš očajno? Piješ, ne spavaš. Pijem mnogo, ne spavam uopšte. Rekao mi je Krunić da si skroz poludeo. Zamolio me da ja uradim nešto ako mogu. Ako ne ja, uradit će oni. Skinut će te svuče. Vratit ćeš se u Pirot opet. Si normalan? Neću da se vratim u Pirot. Slušaj, ja moram nekog da zgazim. Ne mogu više ovako. Pile, kokošku! Neću pile, hoću starca! Hoću da zgazim starca na samrti! Moram nekog da zgazim! Ne mogu 6 meseci da vozim i svaki dan brinem tome kako ću nekog da zgazim! Noću zamišljam prugu koju ću da vozim ujutru. Znam svaku krivinu, svako mesto, svaki prelaz. I onda mislim, kad će te da skoči? Kad? Ko će to da bude? I gde će da skoči? Kad će da izlete ta kola? Da ih raznesem? Da ih smrčkam? Reci mi ti, ti sve znaš. Ti si mi uvukao u ovoj jezivi posao. Pomozi mi. Boli tebe, Dup. Ti si izgazio 1000 ljudi. Lako je tebi. Znaš koliko sam ljudi izgazio, jeli? A znaš onog jednog kojeg nisam zgazio? Govno jedno malo! Nema je. Ajmo tamo do kreveta. Jel' tu? Nije. Ali ima 2 jastuka. Imaš ključ? Imam. Pa idi bre, Roko. Prepade me. Pogledaj na stolu 2 tanjira. Možda je Sima bio. No šta pričaš, Sima nije dolazio 6 meseci. I ovo je iz oba tanjira. E, ajmo. Ajde, bojim se da ne naiđe. Ajmo. Moj Sima, potpuno poluda. Nikog nije zgazio od kad je počeo da radi. Koči voz na svakoj krivini, na svakom mostu. Plaši se. Znaš šta mi je rekao? Šta? Kaže, lako je tebi, ti si zgazio 100 ljudi. Pa upravo je. Šta? Udirio sam ga. Pao je sa stolice. Znaš šta?
Dok mu se ne desi to gaženje, bit će mu sve gore i gore. I to što nikog nije zgazio, u jednom trenutku će postati strašnije nego da jeste. Sve će mu se okrenuti na glavačke. Njemu je posljednji trenutak da to preživi sad. Šta ja tu da radim? Pa... kad bi me jednom poljubio, ja bi se bacila po taj Simin voz. Da ga spasem. Ako mi veruješ, nije mi više ostala ni jedna želja u životu. Ja nisam to nikad probao. Bolje od ružice 100 puta. I polazak...